Mladi lekar, 27-godišnji Miloš Pejičić, već godinu dana čeka za poslenje. Preko Udruženja Lužničke rukotvorine, volonterski pomaže starim i znemoglim licima u zabačenim selima Babušničke opštine, poput Jasenovdola i Vučidela. Postoje ovde ljudi koji godinama nisu išli kod lekara, jer nemaju uslova ili nisu mogućnosti, tako da im svaka pomać dobro dođe. E... Znači dajem im savete da redovno uzimaju terapiju, propisanu terapiju, da redovno idu kod na lekarske kontrole, izmirim pritisak, dajem im neki savet i pružim svaku drugu pomoć koju mogu da pružim. Nepristupačnost ovih sela i godine starosti meštana uticali su na njihove sve ređe posete lekaru. Mnogi od njih na pregled nisu otišli godinama. I 2-13 godina. Od toga je vam ne sam mogla. Ljudi su sami, negde odemo, znači nemaju nikoga. Sami su prepušteni sami sebi, tako da ovo udruženje i, i ja sa njima dosta im znači, znači da popričaju o svojim problemima, makar neka topla reč, ovaj, dosta, dosta im znači baš puno. Destina metra pa se potprem na to tu te se odmorim ili ovak postojim. Im... Teka postojim malčička, pa se produžim, pa i teka do zgonci otidem, dole ponovo, pojdi stani, pojdi stani, stojaš tu pa ka stignem doma. Karolina Stamenković, predsednica udruženja Lužničke rukotvorine, kaže da su njihovu ideju prepoznali i u Ministarstvu za rad i socijalna pitanja. Ljudi su stvarno oduševljeni i jedva čekaju da, do, da dođemo, pogotovo sad što nam se i priključio mladi, mladi doktor koji e, svima njima izađe u susret, izmeri pritisak, kaže im kako da, da koriste lekove i sve ostalo. Znači, ovaj naš tim već e, počinje da profesionalno radi u svim ovim selima. Iz ovog udruženja najavljuju i akciju pomoći pri cepanju drva meštanima ovih sela, a mladi lekar, primer o mladini Srbije, kaže da će se rado odazvati i ovom pozivu.